Pozdrav svima, dobrodošli nazad na YouTube kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana, ovo će biti jedan malo poseban video da napravimo pomen na nešto što se desilo proteklih mjesec dana, odnosno par nedelja, jer ja sam informaciju dobila 2 nedelje kasnije. Ko me prati od početka, ko me zna, ko me ne zna, odrasla sam u Beogradu, znači nisam neko ko je rođen produhovljen, svoj duhovni put sam sticala jako teško, korak po korak, i svega sam morala više puta da naučim, da se vratim, što kažu, išla sam glavom kroz zid, nisam znala, nisam umela i tako dalje, i onda sam u jednom tom trenutku polako, sigurno krenula na taj svoj neki duhovni put kroz razne i religije i prakse i načine, i našu na prvom mjestu, naravno, kroz konačenje po manastirima i tako dalje. Došla sam jednostavno neki svoj put, i jednom kad sam stala na taj put više nije bilo povratka, išla sam samo pravo. Nekad je bilo koraka unazad, ali nikada nije bilo silaženja sa tog nekog, kako ga ja zovem, moj neki duhovni put. I onda ako dodam tu praksu sa ljudima i sve te tehnike koje su meni pomogle, jer meni nisu ništa više bauk od neke astrologije i bauk od nekog reikija, su samo neke tehnike opet Bogom dane. Morate da znate da sve što smo dobili ovde na planeti Zemlje ovog trenutka, to je nama dato. Data vam je hrana da jedete, pšenica, taj hleb, ne znam, dato vam je da pijete vodu, sve vam je to dato da podrži, jer ovaj svet je ovde dosta materijalan. I dato vam je sve to, između ostalog znanja na prvo mjesto, čuveno drvo znanja. Sve vam je dato da uzmete te plodove, da uberete, da ih upotrebite i ništa više da ih otpustite, jer ni vi ovde niste, mi nismo ovde uopšte večno, mi smo ovde samo prolazno. Neke druge stvari su ovde, kako bi rekla, ništa ovde nije večno, ovde je sve prolazno, i sve što nam je dato, telo nam je dato da ga upotrebimo, to je naš hram, dato nam je da ga pozajmili smo ga od Boga, dušu smo tražili od Boga, Bog je dao deo sebe kroz našu dušu, i to smo pozajmili, duša ide Bogu nazad i tako dalje. Ja sam jako puno, u stvari da ne kažem ceo svoj život, radila to svoje neko isceljenje, i kažem opet, dokle god smo ovde, uvek učimo, uvek nešto saznajemo, uvek nešto može da se radi, uvek može bolje, ali sam i ja onda u jednom trenutku zaključila da i samo 1% isceljenja, recimo kod 100%, koliko treba sebe da iscelite, ako ste i 50,5 ili 51% sebe iscelili, mislim da je to dosta i da je to dovoljno. Današnji video, nisam još izašla sa svojom ranom traumom, ne znam, i par stvari odakle sam ja krenula pa dokle sam stigla, da vi možete, oni koji me ne znaju, da naprave tu neku razliku, da kažu aha, od tačke A pa putuj do tačke B, C, pa evo me danas ovde gde jesam, u duhu samo. Tako da to možda bi mogla i to, između ostalog, pa kroz druge ljude i na sve moguće, kako bi rekla, stanice, nema stanice da nisam sišla, stala. To je bio moj put, ja sam ga izabrala, ok je, ne mogu da se poželim, da li je bio težak, jeste, da li još uvek ima neke, pogotovo Saturn retrogradno u ribama, na naplatu sve ali po prvi put šta sebi dugujem, ne znam ko još ima, pogotovo ako imate u 12. polju, to je isto polje riba, ja ga imam u 12. polju, znači sa Saturnom u ribama, ja sam mislila kao super, kao sam sve završila, meni će to da časti, kao imaš se častim ovde, ne znam čime alkoholom, kao overdose, čime ćemo se častimo ovde sa Saturnom u ribama. Nisam zamišljala da će ovako, ne mogu da kažem da je teško, ali je veoma onako nekako surovo, realno, baš onako realno surovo, i dok se ja mislila kao da, drago mi je što ovaj Saturn u ribama u mom slučaju pokazao da nema više dugovanja tamo,
ovde se svelo, kači me na sve dugove, ono što sebi dugujem. Kao ja vidi sebi dugujem ljubav, ja vidi sebi dugujem, ne znam, to, znači, ono, i sad, a to je otprilike najteži deo priče, tako da sam ušla u priču dugovanja sebi, šta sam sebi ostala sve dužna. Tako sam ja na svom tom ogromnom, dugačkom, teškom duhovnom putu u svom životu od 2000, pošto sam rođena u Srbiji, u Beogradu sam rasla, tamo sam odgojena po tim divnim sistemom gde veliki brat se pokrivao, pa ne znam, srednju školu i po srednje škole manje više je počeo, mi smo na maturi bili u hotelu Jugoslavije i sledeća vest u novinama je bila da je opaljen, mislim da je to bila 90. ili 91. Tu je negde, 91. mislim da je bila, opaljen je prvi metak na Paliću i od tada počinje jedan sunovrat svega toga. Tako da sam se ja sam u stvari otišla sam, da ne kažem pobegla sam prvo za Belgiju, pa onda sam se vratila na još gore u Srbiji, u Beogradu tačnije, i onda sam 94. otišla za Ameriku, s tim što sam se vratila za recap 2011. kraj, moguće čak i 2012. i sedela 2 godine u Beogradu. Za te 2 godine u Beogradu, pošto sam nakupila neko znanje ovde sam se dosta oformila, tu sam rođena, jedan deo mene se tu oformio, ovaj drugi deo ovde, pa je to sad jedan lep miks. Sam krenula da volontiram, osetila sam potrebu da možda nešto dam, da dam sebe tom narodu, jer ipak je to, ja sam poznat rak, to je domovina, bla, bla, bla. Krenula sam da radim radionice odvikavanja od pušenja, ne znam, svašta nešto. I između ostalog sam se prijavila u Zvečansku, svi znamo za čuvenu Zvečansku 7, gde su male bebe, retko ko zna za Zvečansku 52, koja je samo nekih 100 metara pored Zavoda za odvikavanje od narkotika, znači 7. Onda idete tom ulicom, ne mogu tačno, pa Zvečanska, kao koja ulica, kao ne mogu setim ulice, pa ta je. Zvečanska 7, pa idete dalje, centar, strave i užas, kako to izgleda s polja, mogu sam zamisliti kako izgleda unutra, za odvikavanje od narkotika, i onda produžite malo pravo i tu je 52. Sad 52 je više za adolescente, znači za viši uzrast, recimo ne znam koliko godina, možda od nekih 10 pa do mogućih 18, jer u 18 godina sistem u Srbiji prestaje da podržava te maloletnike. I onda su oni prepušteni ulici, sami sebi, smatraju se da su sposobni da žive život, dalje sistem ih više tu ne podržava. Možda ih nešto malo bezbedi sa stanovanjem, ali ih dalje ne podržava, dalje moraju sami sad. Pa sad kome kakve su karte podeljene. Tako da sam ja 2012. se prijavila za 7, gde mi nisu ni dali da vidim tu malu decu, dovoljno što sam samo sedela na polju. Znači nekom treba to iskustvo, eto meni je konkretno trebalo, nekom ne treba, pa sad neko sluša ovu priču kao što je ovo strašno, pa eto meni baš trebalo to iskustvo, to sam izabrala sa sebe u ovom životu. Znači sedite u 7 i sad su to deca da idu neke 3-4, maksimum ja mislim 5 godina i to je strašno, znači samo potvrđuje teoriju da smo mi totalno živa, maksimalno živa, vibrirajuća energetska bića, i da u tom prvom delu razvoja, znači ako nemate svu tu ljubav, pažnju, toplu reč, dom, ako nemate sve to, to i takako može da ostavi, znači Saturn, struktura, zgrada, zabranjeno, zatvori, ustanove, bolnice i ostalo sve što je tako teško, zatvorene strukture, ako prenesete na bebe koje su tek rođene, koje su tu pola gladne, koje su tu i upiškane i nepromenjene i ne znam i koje plaču i koje su tu strahovi, znači strahove da ne pominjem, najjači energetski strahovi su znamo na groblju i po bolnicama. Zašto po bolnicama? Sad već ja da uđem u moje klasično sve moguće teme odjednom, iako sam krenula u jednom pravcu. Zašto? Zato što su to najsenzitivnija mesta i najranjivija mesta i tu se znači graniče, ne znam, i život i smrt i tako dalje, da ne ulazimo u priču, odlutaću negde, totalno daleko ću odlutati u celoj toj priči. Gde sam stala? Stala sam kod 7. Da, znači samo potvrđivanje te jedne strukture Saturna, da dete 100% normalno, zdravo, jako rođeno muško ili žensko dete, ako se ostavi u toj ustanovi bez svega toga,
dovoljne nege, da mu se obrati pažnja, da mu se priča, da se redovno nahrani, da se redovno promeni i uopšte ljudski dodir, ljudska pomisao, da vi znate da u toku tog dana neko samo i pomisli na vas, pa makar to bila i ta medicinska sestra. Ja sam u svom procesu isceljenja 4. energetskog centra, konkretno isceljenja mog unutrašnjeg deteta, zaključila, znači da tu postoji ta jedna određena rana i da je najbolje da se ta rana na taj način isceli, što ću ja to svoje dete zavoleti tako s polja. Znači, shvatila sam da postoji jako puno dece, bez jako puno ljubavi, pažnje i nežnosti, svega ono A, B, C, D. I ja sam se prijavila da volontiram u Zvečansku. I kažem, samo potvrđujem to pola sata, ako sam i sedela u tom delu napolju, nisu me puštali unutra, to i pod rešetkama između ostalog, znači da zdravo rođeno dete, totalno, sa normalnim predispozicijama, znači intelekt i sve, ako se ostavi takvoj ustanovi, jako veliku vjerojatnoću ima da skroz zakržlja, znači na emotivnom, mentalnom, na svim nivoima koji postoje, čak i fizički kičma se krivi u jednom delu i tako dalje. Tako da tu su oni procenili, uopšte nekako nije bila ni moja promisao da to treba u tom trenutku. Moja zamisao je bila da ja znam, znači sa ovog svesnog nivoa, ovog trenutka koji idem da volontiram tamo u Zvečansku broj 7, gde su te bebe koje jadne su ostavljene, da ne pričamo o simbiozi kada mama ode pa ugasi svetlo, ne znam, da to nastane totalni mrak i da tu možete samo i u najzdravijoj familiji da pokupite strahove da se mama više nikad neće vratiti. Znači, ne pričam ni o simbiozi veze ovde. Ovde pričam samo baš onako o jednom skeletonu, pričam o jednom skeletonu baš teških karmi, da su vam tu strahovi. Zašto sam rekla bolnice i ta mesta? Zato što ste tu otvoreni. Tu ste otvoreni, a maksimalno ste nezaštićeni i tu vam se desi strah. Jednom kada vam se zakači taj strah, strah je najjači, pričali smo o energetskim pečatima koga zanima, strah između ostalog, kad je smrt u pitanju, egzistencija, da li ćeš ti sledeći put jesti i to dete iz te perspektive, ta beba ne zna da li će sledeći put biti nahranjena. Znači, tu su razni strahovi, ostavljena na samom mraku i tako dalje. Znači, tu se zakači pečat energetski straha i vi nastavite dalje taj strah da učite kroz, može i vekovi, generacije, uopšte kroz život ovde i tako dalje. Tako da jeste, to su jako, kako bi rekla, senzitivna mesta, između ostalog, gde se granične život i smrt po bolnicama i tako dalje. Ali htela sam da kažem da ta deca jedna neka možda i nisu toliko, opet je to procenat, ali uglavnom većina njih je od normalne dece, normalne predispozicije, skroz jednostavno bila, kako bi rekla, oštećena. I šta se sad tu dešava? Tu se sad dešava da su mene primili u 52-ku, direktorka, stvarno se izvinjam, imena, ne mogu ovog trenutka se setim, to je bilo ipak davno, mislim da je Milovanović, ne mogu da se setim imena. Ona je da dočekalo, znači oni odmah rade profile, znači oni odmah mogu da vide i vaš profil i gde ste vi znači ono kao što ja znam u svom nekom poslu, vi u svom, odmah su mogli da vide moj profil i odmah su prihvatili to zato što su videli da sam ja za taj deo, kako bi rekla, Saturnom blizancima u 12. polju rođena, da mi je to jako dobra predispozicija za tu decu baš u adolescenciji, znači da budem savršen mentor između ostalog, pogotovo deci koja su recimo zalutala na nekom tom svom putu i tako dalje. Jer tu ima dovoljno i blizanačke energije, ima opet i dovoljno strukture Saturna, tako da u kombinaciji za to dovoljno psihologije, između ostalog Saturn u 12. polju, da jednostavno podrži ceo taj koncept. I sad što se tu dešava? Tu se dešava taj trenutak da ja krećem, znači iz te neke svoje sredine i svoje, kako bi rekla, iz tog svog energetskog centra, ka svom nekom isceljenju i onda vi privučete nekog kome to identično isto u tom trenutku jednostavno treba. I ja sam naravno došla, dobila sam 2 devojčice, nebitno su, ovu jednu devojčicu, nebitno ime, neću da pomenem, možda mogu da kažem, dobila sam Anu i Marijanu. S tim što sa Anom sam prošla jako brzu
i jako strašnu povredu. Znači, ja kad bi pričala nekome kako radi to morfološko polje, oni su koji su prošli, ja vam savjetujem svima koji ima problem, koji želi nešto da uradi, da promeni morfološko polje. Najmoćnija stvar porodične konstelacije, čuvene, premoćno nešto, znači zaista premoćno kad ste spremni, ako želite stvarno porodične konstelacije, savršen rad sa tim morfološkim poljem. Ja nisam verovala dok nisam isto ušla u tu priču. I šta se sad dešava? Da, ja sam znači dobila Anu i Marijanu, s tim što su one bile sasvim ekstremne energije, sasvim drugačije, ne mogu uopšte ni da se porede. Kažem, sa Anom sam prošla jako težak, munjevit period i mnogo jaču i bližu i jaču i dalju, znači stvarno sam prošla jedan onako, ne znam, roller coaster, da otprilike posle toga nisam znala šta mi se nalazi, i institut za majku i dete, da sam ja tu rođena bukvalno 100 metara odatle, znači sve me je vratilo, znači kažem, porodična konstelacija, jer tu sam ja doživjela tako nesvesno u životu jednu od svojih porodičnih konstelacija, uopšte ničim izazvano, uopšte nisam smatrala da će to tu da me odvede. Tako da ja sam tad isto u Beogradu sam, recimo, šta sam ja radila, ja sam završila kod moje učiteljice Gordane Gemović, završila sam Reiki. To je taj sklop, to je to, tako je tu meni Reiki recimo pomogao. Ja sam rekla gotovo je, spremna sam da radim na ovom nivou, na ovoj svojoj rani, i tu dolazi na put Reiki, tu na put dolazi psihoterapija, tu na put dolazi automatski zvečanski, to je ovako bio jedan dobar miks, gde sam ja recimo završila Reiki, gde je meni Slobodanka dala celu sobu, besplatno kako hoću, da radim taj Reiki do beskonačno, i sav novac koji sam sakupila, da su ljudi ostavljali donacije u proseku cene jednog Reiki tretmana, ja sam nazad dala za zvečansku 52, ali tako što sam napravila pakete, ja sam napravila po izboru te dece koliko ih je trenutno bilo, znači celu sumu sam podelila. Nekom je trebalo, ne znam, sredstva za higijenu, pa su oni napisali znači svoje imena i svoju listu, nekom je trebala dopuna za telefon, i sve se to nekako raspodelilo njima u tom jednom trenutku, i bila je žurka i pizza party i tako dalje. Tako da sam ja otprilike neke te 2 godine, s tim što sam dobila na 1 sam dobila Anu i Marijanu. Marijana recimo, sad ne znam, zaista, ja sam jako privatna osoba i meni privatnost onako, ne znam, jako bitno, ne znam koliko želim ovde uopšte da iznesem. Jednostavno devojčica koja naravno je imala problema, ne znam, bez oca, i majka je bila u mentalnoj ustanovi dosta dugo i na kraju je preminula. 20 dana od kako te godine isto moj otac preminuo, znači ta neka, kako bi rekla, univerzalna konekcija. I sada ja sam tu pomagala, i to su oni trenuci, pričali smo šta je nama najvrednije u ovom životu. Jedino što nosimo odavde kad odemo, nosimo taj pečat svesti, to ostaje u tom nekom zapisu, božanskom akašiku, kome god hoćete nazovite, i to su ovi trenuci. To je nešto najvrednije, to je neprocenjivo, znači to je naše najveće blago. Ima ceo video ako vas zanima šta je najvrednije, šta zaista nosimo odavde. Ne nosite ni pare, ništa, dušu vraćate Bogu, telo ostaje ovde, sve ovo što je u materiji, što možete zamislite, ostaje ovde, ovo drvo stoji, ovo otići ćete vi, drvo će ostati, sve odlazi, sve ostaje ovde, znači ništa mi ne nosimo sa sobom, sem te svesti, a u pečatu svesti, znači staje samo jedno, staju naša iskustva, znači staje taj naš, kako bi rekla, staje naš život, staje kad ste se rodili, kad ste se zaljubili, kad ste ovo, kad ste ono, staje ceo naš život, i ti lepi trenuci koji ste podelili sa nekim, kad ste negde doprinjali, kad je neko vama doprinjao, kad ste bili tužni pa kad vam se neko našao, kada jednostavno stoji, ne znam, stoje trenuci sve. I sada ja sam tu spremna, kao lakše mi je pala naravno adolescencija od onih beba u svakom slučaju, i to sam isto zahvalna. Savršeno me je prihvatio ceo tim od psihologa, ne znam, radnika svih mogućih, na čelu sa direktorkom Snežana Milovanović.
Fenomenalna saradnja, jer ja sam veoma, veoma lagana za saradnju, ne zato što ja to tako mislim, nego zato što se to na delu mala. Znam da budem teška kao osoba, ali to više onako one privatne veze, intimne, i prijatelji moji to dobro znaju, ali generalno za saradnju sam veoma lagana. Tako da je to fenomenalno išlo i sad se ja penjem uz te stepenice gore na taj neki prvi sprat i Marijana silazi onako dole niz te iste stepenice i onako vrišti, onako ushićena, kao joj ima Boga, Saturn u 12. polju, naravno da ga ima, evo nam ga Saturn retrogradno u ribama, stvarno ga ima, jao, Bogi sliše moje molite, šta se tu desilo? Ona je ceo dan molila Boga da joj pošalje nekog da joj pomogne, da prođe neki test iz biologije i tu ja ulazim u priču kao mentor. Mentor, to se zvao projekat Veliki brat, velika sestra, znači mentorship je bio zasnovan na Veliki brat, velika sestra. I ništa, tu smo ja i Marijana krenule u priču, ne znam koliko je tad meni bilo godina, jednostavno ja sam se vratila za taj svoj Beograd, da vidim šta se tu dešava, da li sam ja zaista morala da idem, možda treba se vratim, živjela sam tu kao svi građani i sad sam ja krenula, kažem, u priču rad sa Marijanom i sa Anom, s tim što mi je Ana Vodolica, mala jedna, bila totalno neuhvatljiva i tu uopšte nisam, tu sam bila bespomoćna, znači tu sam totalno bila bespomoćna, uopšte nisam mogla da doprem, da dođem, nipošto, jer ne znam, Vodolijela, mislim tako neki nebitne kroz astrologiju, baš jedan malo teži koncept tog personalnog dela da se do nje dopre, ali s Marijanom je bila druga priča. Marijana van ustanove jako loše funkcioniše i verovali vi ili ne, kako je to zvučalo, u ustanovi jako dobro funkcioniše. Zašto? Zato što su tu drugi ljudi, zato što se tu nešto dešava, zato što je to organizovano, ima strukturu, to je njen personality bio, znači između ostalog. Ima strukturu, ujutru se ustane, tu je neko, priča se sa drugaricama, druži se, ide se na doručak, dobiju se lekovi, onda se već nešto organizuje, tu su vaspitači, odnos sa njima i uopšte cela ta priča. Tako da je Marijana jako bolje, nažalost, moram da kažem, funkcionisala u samoj ustanovi nego van ustanove. I sa sistemom u Srbiji, ja se vraćam za Ameriku nekog maja 2013. I šta se dešava? U jednom tom trenutku Marijana puni 18 godina i jednostavno mora da napusti dom, onda to ulazi ceo taj sistem socijalnog, dobije male pare, onda odlazi kod bake koja je već bila onako u nekom stanju, kako bi rekla, da je baki trebala maksimalno pomoć, a kamoli da baka može da pomože Marijani ili obrnuto. Onda kuće koje su živjeli, ta kuća se nešto raspala, prokišnjava, nisu se imali investicije za dalje i tako sve u neki krug. I onda socijalno zvanično, ja mislim da je to Vojnik ili selo Vojnik, ali Despotovac je mesto, mislim da je. Ja sam s time jako, jako loša. One dobijaju, znači, od socijalnog neki stan i sve ostalo, znači, ide na to neko izdržavanje, malo socijalne pomoći, malo, ne znam, od bakine penzije, neka mamina sestra iz Švedske koja je isto jako bolesna i tako dalje. Znači, to je ta neka priča. I ja, pošto sam u jednom trenutku, kad sam se vratila za Ameriku, pošto je već nekako išao taj moj lični biološki sad, znači, mene, kako bih rekla, ja uglavnom se stvarno trudim, moja karma je emotivna, ja sam jako loša i slaba na emocije, jer jel te, karma mi je emotivna. Ali kada sam vidjela da ta neka moja rak rana kao ono deca, ne deca, muž, ne muž, da se to dešava, ne dešava, ja sam u jednom trenutku shvatila da, znači, se ta deca u ovom životu za mene neće desiti, onda je ta ideja krenula da me razjede i onda sam rekla, ako nastaviš da sebe ubijaš tom idejom što nemaš u ovom životu decu, može ono da te pojede, da te razboli i onda opet, mislim, koja je svrha, mislim, ono, hoćeš da ubiješ, može to i lakše nego tom idejom, tako na te nane kroz godine. I onda sam uzela i uspela sam, kako bih rekla, da to tako lepo transformišem, da to otpustim od sebe i, kako ja to kažem,
Polu sam osvojila Marijanu. Marijana nije mogla prvo da bude usvojena zato što je baka živa, znači legalno, zakonski sistemom i sve moguće načine. Znači, tako nisam mogla, ali usvojila sam je u svom srcu i usvojila sam je u obavezi da sam jednog tog dana, ne mogu setim tačno koje godine, da je to bila 13. ili 14. Da sam jednostavno odlučila da se obavežem, da im pomažem finansijski, da sam tu i što kažu da pripadam, znači da dajem sebe tom, nazovite kako hoćete, projektu, jednostavno da budem deo te priče. Sad Marijana ne mogu, u stvari piše tu godište koje je, ja sam malo ovih dana rastrešena da bi, sad mi spirala mi ide kroz mozak da bi se uopšte setila. Tako da, eto, to je ta priča. Sad ljudi pitaju kao, ja, pa kako mi to nismo znali? Pa ja to nisam nosila sad, neki ljudi stvarno znaju i oni koji znaju, znaju, oni koji ne znaju, ne znaju. Tako da je to nisam nosila na čelu, kao ja sam kao Polu usvojila Marijanu, imam tamo jednu devojčicu koju smatram svojom, koju sam nekako tako u srcu na prvom mestu usvojila, pa onda sve ostalo. Jednostavno nije mi to bilo tako, ko je saznao u trenutku, recimo, ako je trebalo nešto, transfer novca ili nešto, pa se neko zadesio, kaže, možeš Marijani, oni kažu, pa ko ti je to, i onda ja to objasnim, tako da nisu svi ni znali, između ostalog, baš imam dosta ljudi koji su videli ovih dana sliku, pa kao, ko je to, šta se dešava, tako da, eto, sad svi znaju, ali ja moram da pohvalim moje rikiste, čuj da pohvalim svoje rikiste. Kada vi krenete na put sebi, da pomognete sebi, da zalačite svoje rane, kada vi ste toliko bolni, ranjeni i svakakvi, u jednom tom trenutku otvorite. Da. Kada se vi otvorite da zaista ste došli do dna i da hoćete da pomognete sebi, univerzum, sila, ljubav, ne znam ko više, odluči da vam pošalje vojsku, ne jednog čoveka, ženu, 2, 3, pošalje vam vojsku ljudi, vojsku anđela u ljudskom obliku. Milion puta sam to doživjela. I čim se vi zatvorite, odmah to nestane. Znači, baš kao na nekom filmu, život jeste između ostalog jedan dobar film, dobar ili loš, kakav god, jedan srednji film neka bude. Znači, kada vi odlučite, sve krene nekako ka vama da vam pomogne. Tako se meni desilo. Moji reikisti, pošto sam ja, kako bi rekla, propagirala tu ideju da ja volontiram, prvo da volontiram, onda da radim, i onda su iz čista mira, ničim izazvani, i zato kažem reiki je bio ogromna komponenta tog trenutka u mom životu, ne znam kako, moja Maja yoga centar, moja Maja, ali i yoga centar koja je zadužena da sam ja završila i drugi stepen na koji sam bila ne baš sigurna da ću ići, onako sam malo bila, što bi rekli, gurnuta, pogurana, i uspela sam, i onda sam naravno završila za master reiki. Opet hoću da kažem da nije bila Maja u tom trenutku, ja ne bi, ostavila bi to za dalje i onda bi se to samo prolongiralo. Onda su svi ti moji reikisti se nekako obavezali tom nekom mojom idejom, vodiljem, nazovi rečeno, shvatili su taj ceo koncept i dosta, prvo da krenem, ne znam odakle da krenem zahvalnost, da li od reikista, da li od slobodnaka koji mi dala, da li od ljudi u domu koji su mi izašli susret, znači ne znam kome, ne znam odakle ovo zahvalnost da krene, ide, ako propustim nekog, ja se stvarno izvinjavam. Znači, svi ljudi koji su tada na prvom mestu podržali to, koji su uspeli da se naštali, jer ti ljudi koji su podržali to, i njima je ostala mrvica nekog tog isceljenja iz tog 4. energetskog centra, odnosno srčanog dela. Onda su oni nastavili, ja sam se vratila za Ameriku, moji reikisti su nastavili da pomažu Zečansku, što ja nisam mogla da verujem. Znači, imala tonu dokaza, najvjerojatnije vidjet ću možda da napravim kolaž. Onda su se oni povezali isto sa Snežanom, upravnicom doma, i radili su projekte, treba da se svuda zamene vrata, recimo na tim sobama, jer ta deca budu i besna i nervozna i ta vrata se svako malo razlupaju. Toj deci treba dosta sporta, tako da su napravili recimo teretanu
u dvorištu Zvečanske 52, napravili su koševe, onda se, kako bi rekla, igrao, ne znam, turnir u basketu, mislim, savršeno nešto, što su sve reikisti na čelu s učiteljicom Gordanom Gemović nastavili kad sam ja otišla. Oni su jednostavno, tako, kako bi rekla, tako se energija namestila da su oni nastavili da jednostavno podržavaju sve to, što meni neizmjerno drago, i hvala svima koji su ikad na bilo koji način, emotivno, svesno, nesvesno, duhovno, fizički, mentalno, finansijski, bilo kako u srcu, mislima podržali projekat vezan za Zvečansku, za Marijanu, za svu tu decu, ili svi vi, nevezano za ovaj moj projekat, ako ste pomogli, kažem, taj koncept, konkretno te dece koji treba pomoć, između ostalog, da li su bolesne ili mentalno, ili su napuštene, ili nemaju nikoga i tako dalje. Još što me boli glava. Aj, dobro, i sada šta se dešava? Ovaj video je krenuo, znači, ono od Kulina Bana, ne znam, ono, Pontije Pilata, kako to već ide. I cela poenta ovog videa jeste da sam ja u jednom trenutku, znači, isto što sam pomagala, u jednom trenutku sam krenula isto neki svoj mali projekat, astrologiju koju radim, ili bilo koje, ne znam, to je reiki na daljinu. Onda sam to zamenila, da svi ljudi koji su na tom području tamo, i uglavnom i odavde, jer ja onda odavde nakupim novac pa pošaljem tamo, ali i uglavnom svi koji su tamo u Evropi ili na području bivše Jugoslavije, koji su se ikada javili da traže astrološke ili bilo koje druge usluge od mene. Znači, ja sam radila servis, sunce i mesec u Strelcu u 6. polju, pozicija Saturn u Blizancima, bla, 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 retrogradni, sve to konjunkcija Neptun u 6. polju, mislim, ono. Da, onda sam ja jednostavno slala te sve pare Marijani. Znači, uplaćivali su Marijani ili obrnuto, uplaćivali su negde, pa je onda posle, zavisi sve gde su mi gomilica bila. Ako mi je gomilica bila ovde, onda sam ja slala, ako je gomilica bila negde drugde, onda su opet poslali Marijani i tako dalje, i obrnuto, direktno Marijani na postnet, jer sam nisam želela da dajem broj telefona ili tako nešto, privatne informacije, pa i to bilo nekako u pitanju. Tako da, eto, ovom prilikom želim da se zahvalim svima, i u opisu mog videa, znači dole kada gledate se ovaj video, pa ako slučajno se nekad desi da neko klikne dole u ovaj opis, ja se izvinjam, će mi još i muka biti. Ako neko klikne u ovaj opis dole, piše dole, svi koji se zainteresuju za usluge, i ima PayPal za Marijanu i tako dalje, i to će ostati. Znači, ja to nikada neću skloniti sa ovog kanala, znači dokle god je kanal, jer to je, ja se vraćam na izvor, ja sam rak u poznaku, meni je izvor jako bitan, izvor je suština, i mislim da se mi kad tad i kad obiđemo taj jedan krug i po zodijaku i kako god okreti, znači da idemo uglavnom u taj neki krug i da ga zatvaramo i opet dolazimo na izvor. Mislim da duša koja je uzeta sa nekog izvora opet se vraća na neki izvor, tako da mislim da sve ima neki svoj izvor i da se s početka kreće na izvore, i mislim da se na nekom tamo kraju, bilo kom kraju, glava samo što mi ne eksplodira koliko me boli, ipak vraća na taj neki isto izvor. Tako da to je bio moj izvor, to su bili moji začeci na ovom YouTube kanalu, tako da će to zauvek, to će ostati. Znači, dokle YouTube kanal, ja to neću sada uzeti i izbrisati, samo ću napraviti modifikaciju i objasniti da taj projekat jednostavno u toj formi više nije i ne igra i ne važi, i ovom prilikom bi da se zahvalim svima vama koji ste na bilo koji način nikada doprineli, kažem, projektu, znači cijeloj toj promisli isceljenja, jer ja radim isceljenje dosta dugo u svom životu. Jednostavno hvala svima koji su bili i podržali, koji su znali i koji su bili deo procesa, koji su učestvovali u tom procesu, a bilo vas je jako puno, da ne bi ponaosob i sve, evo, što kažu, ide video samo za to. Tako da, eto,
Marijana je 6. oktobra ove godine preminula pod jako čudnim okolnostima u Beogradu na psihijatriji. Ja moj kanal neću da spuštam, kao što sam rekla, frekvenciju i neću da spuštam nivo, kako bi rekla, moj kanal će ostati na ovoj frekvenciji na kojoj jeste, ali mogu recimo na kanalu od kolege o svemu i svačemu, najverovatnije imam 2 videa, imam onaj Hurricane, imam dodatak ovome. Da pričamo o korupciji u zemlji Srbiji, da pričamo o kriminalu u zemlji Srbiji, da pričamo o tome kako je nešto trulo u državi Danskoj, je zaista mala stvar. Kažem još jednom, Marijana je pod jako čudnim okolnostima preminula 6. oktobra 2024. na psihijatriji u Beogradu. Jako puno znakova pitanja, jako puno neodgovorenih stvari. Kažem, na mom kanalu neću zalaziti u te detalje. Ja se bavim duhovnim putem, bavim se energetskim radom, bavim se nekim drugim stvarima. Ne i time, ne želim da prljam svoj kanal sa tom jednom niskom frekvencijom. To mogu kod kolegi tamo, on je da dočeka to kao junk, daj ovamo. Nije baš to tako, nego jednostavno kažem neću, držim se jedne određene i želim da tako ostane. Tako da, eto, možete uvek nekome da pomognete, znači uvek ima nekog, Jupiter, to on kaže Jupiter, uvek možete nešto da date, davati, utehu, toplu reč, neku promisao, šta god, uvek možete nekad nekome da date. Tako da moj kanal je ovde da otvori tu svest, ako nekada zaista ne znate šta će sa parama ili ovako ili onako, da uvek ima načina, znači da se konektujete sa nekim, da je to ta konkretno deca, ja sam krenula s priču sa decom, njima jako malo treba, znači jako malo im treba i to vaše malo njima je jako puno, znači njima zaista treba malo, ali im to znači jako puno u jednom trenutku. Na bilo koji način, znači ne mora to ni finansijski, mislim da sam ovde u nekim videima isto tako taj deo napomenula, da možete bilo kada da se prijavite, bilo gde da volontirate, možete da učite sa tom decom, možete da pričate, jer možete da sastavite deo vas kome treba nešto zajedno sa tom decom kojima isto nešto treba. Znači, ima jako puno usamljenih ljudi, dovoljno da kontaktirate, znači da sastavite 2 dobra, odnosno 2 slaba da pretvorite u dobro, znači njima treba, vama treba. Uvek možete, ljudi koji su izgubili nažalost svoju decu nekim nesrećnim okolnostima da su preminula, umesto da sede i da sebe ceo život kažnjavaju i da tuguju za time, uđite u bilo koji takav centar i krenite da se bavite, mislim to eto ja kažem tako, to bez veze, ne sam kao da sam ja neki strelac koji soli pamet ovde celom svetu šta treba raditi, ali samo osvešćujem delove gde vi uvek možete, znači tu ljubav što bi se dali svom detetu i dalje možete da preslikate tamo negde, znači ne može da se sedi u tim tugama, ja mislim sam ja jako dugo isto sedela u nekim tim zakrčenim mutnim vodama, da nisam izlazila na tu neku čistu vodu jako dugo. I onda opet kažem, sve iz iskustva govori, kad naučite da transformišete, da promenite, da otpustite, promena, znači, ili otpuštanje nešto od nečega i da to nešto imate snage, da imate tu božansku promisao, da imate tu agape, ljubav u sebi, da ako daleko bilo ste izgubili svoje dete i sve to što bi se dali svom detetu, da pronađete tako jedno dete iz doma i da to njemu sve date. Znači, čudni su putevi gospodnji, čudne su ove lekcije, čudne su karme, na ovom kanalu ima jako puno karmi i da mi je neko rekao, evo, znači, ne bi, da mi je neko rekao da će se na mom kanalu najviše gledati karmički koncept, ja mu ne bi verovala. Jer moj karmički koncept, karma je kao reč isto bau, izvikana, kao to je nešto, ne. Ali to je samo, možda ću prestati da koristim tu reč, to je samo zakon akcije, reakcije. Znači da mi je neko rekao da će se to najviše gledati, ja mu zaista ne bi verovala, ali to se najviše gleda. Znači, to je ta akcija, reakcija, Bog nas stavlja non stop na neka, da li Bog ili ne znam kako god hoćete,
uvek smo mi na nekim iskušenjima, uvek smo mi na nekim mukama, tako smo birali ovde, tako smo došli u ovu zemlju, u ovu materiju, sa razlogom, sa zadatkom i uvek možete da transformišete, uvek možete da to negde promenite, uvek možete nekom da date, uvek neko vama može da da i to je jednostavno nova zemlja u kojoj idemo i kojoj težimo i koja imate i u novoj zemlji koja će se ili rascepiti zato što više neće moći da izdrži to dobro-loše borbu između dobra i zla, pa će se te dimenzije, kako bi rekla, skroz razdvojiti ili će se stvarno transformisati. Nažalost, ne izgleda mi na transformaciju u ovom trenutku s ovim silnim ratovima koji samo, nažalost, mogu da se prošire. Ovaj video je bio pomen za Marijanu da to jedno dobro delo ostane i ja nemam ništa, danas isto sedim, razmišljam kako ću s njim video, mislim kako brate, sedi pa pričaj. Tu nema šta da se žali, ja ne želim nijedan trenutak i ne postoji nijedan trenutak da sam rekla joj, da sad trebala sam ovo ili trebala sam ono, ne. Na kraju zaista ostaje samo zahvalnost, znači nisi trebala, znači kada se završi nešto, kada se taj energetski pečat skroz završi, samo toliko je trebalo, znači ako to nešto niste, samo je toliko trebalo, imate jako puno o tome. Ostali su trenuci, ostali su predivni trenuci, ostali su trenuci, ja sam isto s tim, kako bi rekla, pošto sam dosta tu borila maltene svaki dan, te 2 godine, ostali su, godinu i po, nebitno, ostali su ti trenuci, ajde da se skoncentričemo na lepe, ne na ružne, gde sam ja u jednom trenutku ušla tu i ne znam, valjda je bio neki problem s nekim detetom i onda jedna vaspitačica, psiholog, što god da je žena, mi je baš prišla i ona kaže, eto vidiš, kaže, ja ovo živim ceo moj život, tu sam, žena radi i rekla je, nećeš verovati od, ne znam, 100%, jako mali broj dece uspe da sebe izvede na neki put. Bile su neke kuće u prolazu, sećam se, znači tranzicije između doma i ono kao gde će ta deca posle te 18. godine, da sam ja čak mislila da podržim projekat, da sam tada ostala u Srbiji, tražila bi da, što kažu, otvorim jednu tu kuću, znači to su kuće tranzicije u smislu, znači ta deca kada više ne mogu da su u domu, a nemaju ništa, nemaju nikoga, nemaju gde da idu, nemaju ni posao možda i onda su to te neke kuće tranzicije i utehe, da uvek imaju krov nad glavom, da uvek imaju gde da odu, da nisu na ulici, da nisu totalno odbačeni, uvek imaju vaspitača tu, uvek je doktor neki prisutan i uvek imaju, što kažu, krevet i topli obrok. Ja sam 2 uspela da posetim tada u to vreme. Uspela sam 2 te kuće, recimo, da posetim u to vreme boravka i one su jako dobro funkcionisale, znači, tako da, vrati se na šta si htela da kažeš. Htela sam da kažem da, znači u jednom tom trenutku kad sam ja ušla i ona me pogledala, ona kaže pa ja ovo kao ceo život živim i kaže jako mali broj njih uspe zaista sebe da izvede na pravi put, zaista, jer tu treba jako puno pomoći, jako puno podrške, tu treba jako puno menjanja tih programa i uverenja i svega, znači zaista tom decom treba da se neko bavi jer jako puno je izgubljeno, kako bi rekla, u celom tom procesu i škola i sve, imate tu jako pametnu, inteligentnu decu i sve. Tako da, ona kaže, jedino što ostane, kaže, veruj mi, kaže, ostanu ti lepi trenuci, znači da su oni možda ovde doživjeli neke lepe trenutke, da imaju neke drugove za ceo život, tako nešto, znači, pogotovo u tim programima, otprilike za utehu, mentorship, kaže, otprilike ja sam rekla kako to uvek može kao strelac, uvek to može više, uvek to može šire, uvek to može dalje, negde tamo, znači on uvek sve nešto napred tamo, ko zna gde, mislim ono do Vodolije. Ali to je bio je koncept kao kako sam ja to sve videla odmah greška, kako bi je to ovako, kako bi je onako i onda me ona onako spustila na zemlju tipa kao pa ne, kaže, možda tebi izgledaju, jer ono kao živiš taj neki život, možda tebi to izgleda kao
mala stvar, kao ti bi nešto sad više tu, kao ja bi tu ne znam šta, a ona je rekla onda u trenutku, kaže, to su male stvari, kaže, ti nećeš verovati, ta deca, kaže, to će im ostati urezano i ti paketići, ti pokloni, da se neko bavi, to je najmanje, ono, kao, otprilike, malo ćeš zaboraviti u jednom trenutku celu tu priču, njima znači sve i onda meni to ono bilo malo onako, ali evo danas, na primer, ovog trenutka, kada sam saznala, jer ja sa s Marijanom nisam čula ni na dnevnoj bazi, niti to bilo te vrste veza, ono stalno, čule smo se dovoljno i onda imali smo, kako bi rekla, nije to bilo toliko, ne znam, prisna veza, ono sad, imali smo kontinuitet u tom slušanju, toj konekciji, komunikaciji i tako dalje. Tako da sam ja videla da ona 5. nestala sa Vibera, ono, totalno, rekao, ajde, možda se telefon pokvario nešto dok ona to ode, znam je, mislim, jedno znam kako da je te razmišlja sve. I onda kad sam već videla da je 3-4 dana nema, onda je već bilo kao, aha, ok, da se nešto bake nije desilo, mislim, ono, klasična priča. I onda, pošto sam, ono, po Kevi poslala neki novac, i sad mi je već bilo kao, nije na Viberu, to sad već ono kao znak pitanja. I pošto ona ima moj kontakt u telefonu, očigledno baka nije imala mene nigde, ono klasično, mislim, ono stara žena posla ništa razmišljala da zapiše moj broj telefona. Onda sam ja uspela preko neke rođake i nebitno, hoću da kažem, eto, ne znam što sam htela da kažem. Ne znam, stao mi je mozak sada. Htela sam da kažem da ti da, evo na kraju, znači posle svega toga, to što je ta žena rekla taj dan u tom domu, ja sam dosta fetiš, ono, mislim, ono koji me znaju da sam ja dosta fetiš i ja sam sebi za uspomenu kupila tada ceo ta da jedino što sam ja uzela, znači ono na kraju tih para, sve što sam ono zaradila i sve, onda sam ja sebi uzela recimo jednu malu kao neku srebrnu narakvicu koja dole ima srce, onako visi. I to sam ostavila tako simbolično, što meni sve simbolika, ono, pogotovo to fetiš simbolika, ono, u procesu isceljenja, jer sam tako, opet kažem, u tom procesu isceljenja videla da ta, nazovimo je, ja je zovem fetiš simbolika, radi. Onda sam ja na sećanje na to i na ceo projekat na to kupila tu jednu, u Beogradu, tu narukvičicu i onda dole ima to jedno srce. Znači da nikada više ne ispustim tu ljubav prema sebi, uopšte promisao i to 4. znači srce energetsko i bla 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 i to je meni bilo simbol za to i dugo sam je nosila, jako dugo sam je nosila i to mi je uvek recimo bio taj fetiš simbol, da nikad ne zaboravim tu ljubav, znači gde god ideš, šta god da radiš, na prvom mestu ta ljubav mora da je prema Bogu, sebi i zaista to isceljenje 4. energetskog centra. Tako da, kad se zaista vratim sada, evo, na primjer, ovog trenutka, ako odem nazad na celu priču, meni su ostali trenuci, znači, jedino zaista, znači, ni za čim ne želim, kad je Marijana u pitanju, stvarno nema ni jedna stvar, ona nikada nije htjela da dođe za Ameriku, to je bio jednostavno i nemoguć projekat u tom trenutku na taj način i tako. Ostala je ta jedna konekcija, ostala je ta jedna veza, ja sam upisala tada program, ne znam, ishranu, za nju sam upisala, mi smo svuda išle, ne znam, nema ekskurzije, nema, svi su je uglavnom upoznali tada u Beogradu, s kim god sam ja bila, ne znam, familija, i uopšte ti neki lepi trenuci, ne znam, išli smo i na operu, u pozorište i tamo, i na kolače, i šetale na pokeju, i jednostavno ta neka, ne znam, jednostavno, to je taj trenutak koji ostaje, znači, to je taj trenutak. Mislim jedino da je možda u neku ruku, pošto ja radim dosta, jedan video sam rekla kako sam krenula se bavim mrtvima, i zagravo se bavim mrtvima, daleko bilo, nego što sam duže živala, to su meni dragi i bitni ljudi umirali i onda sam ja tako ostala onako da ne kažem sama, ali onda su oni kao umirali, a kao ja sam još tu i onda sam krenula i taj pomen i sve i onda sam našla tu konekciju, videla sam da to jednostavno ta konekcija s mrtvima, mislim kako god to nekom trenutno zvučalo, radi i jednostavno imam tu predispoziciju negde, šta god.
gde sam krenula sam priču. Mislim da je jako puno stvari tu na kraju nepravedno odrađeno u tom trenutku što se tiče njene smrti. Čovek na kraju koji je vozio to telo do same lokacije u sela gde treba bude sahranjena, je imao katastrofalan udes da je mogao da pogine maltene i to meni dogovori dosta da je smrt bila nasilna i tako neke druge stvari koje neću sada da ulazim. O Srbiji, ne znam, to što se radi u Srbiji, to tek ono, mislim, možda zato što je meni sada ovde, neko će reći pa šta je kao šta bez veze, kao pa to pa normalno, kao šta to, kao nisi znala. Pa ja sam znala, ali drugo kad vi znate, drugo kad vam se tako blizu desi, kada ste ono u epicentru toga, tog jednog bezakonja i uopšte, znači, ono, cele priče vezano za samu smrt i jednostavno okolnosti pod kojima se to se desilo. To mogu eto na drugom kanalu. Tako da eto, ovaj video pomen za Marijanu ostaće, kažem, dokle god kanal napisano tamo, samo će biti stavljen datum rođenja i smrti, jednostavno da to više ne radi i tu je ostala jedna ta praznina, ostao jedan kraj, jedan početak i jedna ispunjenost u smislu Bog je to uzeo trenutno od mene, ono kako sam ja u trenutku zamislila kako je Bog dao i ono što bi svakom rekla je najprostije, Bog daje i Bog uzima i to jednostavno mora da se poštuje, sve ostalo je tako kako jeste. Tako da eto, ovaj video je pomen moje maki i jednostavno kažem, ono, verujući u sve to, duša je odlučila da ode u tom trenutku kad je otišla na taj način na koji je otišla i zaista jedino, eto, ostaju ti neki lepi trenuci, ostaju ti neke lepe uspomene i ja mislim da, ja ne znam šta drugo može da nam ostane. Tako da, eto, toliko o tome ko je izdržao do sada, uopšte, ja nisam jer glava, samo što mi ono na pola je redko imam te glavobolje, ali ovo mi baš nešto i nisu dani, kako bi rekla. Evo, prvi put, mogu da ja kažem da je prvi put duvam nos ili nije, možda u početku, ono sam duvala nos za 2 minuta tamo u onom parku, kad sam počinjala da snimam svoj YouTube. Tako da, eto, hvala svima, pomen moje maki u svakom slučaju i što kažu, čovek je zaista jedno čudno živinče iz kog je to filma, zaista koliko, ja ne znam šta sam ja još tražila, prosto na trenutke ne mogu da verujem kad bi ispričala celu svoju, sve svako ima naravno svoju neku tugu i težinu, ali eto, pomen za maki. A mi se vidimo sa nekom novom temom u sledećem videu.